I pozdrav drugari, dobrodošli u još jedan klip sa Remom, kao što znate najbolji trikovi, nastavljamo gde smo stali, a to je cash. Brat, ima iznenađenje za vas kada uđemo u novi klip, ali pre nego što krenemo na novi klip, lupite taj like i subscribe, kao što znate meni previše znači, zapratite me na Instagramu rema_st da budete u toku sa svim dešavanjima, kad će live-ovi, pošto sam krenuo da streamujem na svom kanalu također, tako da možete da pogledate neki kvalitetan gameplay. Također, naravno, ovog puta cash, kako zauzeti B-side. Pokazat ću vam kako zauzeti brzo, kako zauzeti sporije. Svi smokovi rade i na matchmakingu i na faceu, to je provereno, tako da možete u komentarima posle da mi pišete da li vam je ovo pomoglo i da li su smokovi i flashevi uspeli na matchmakingu da dobijete po neki cash. Meni će previše značiti ako budete uspeli da nađete neku pobedu na cashu, tako da neću ni ja da odužem mnogo, mi ćemo direktno da pređemo na cash i da vam pokažem kako se zauzima B-side. E pa ljudi moji, evo nas na cashu, malo podnovljeni kao što vidite. Rešio je brat samo da izbacuje quality content, pa hteli smo malo da napredamo, da promenimo taj okvir kamerice, društvene mreže i tako to, da izgleda lepše. Promenio sam i boju huda, tako da izgleda prijatnije, nadam se da će vam se svidjeti, ali neću previše da dužim, nego da krenemo mi sa cashom, da vam pokažem kako se zauzima taj B-side i brzo, a kako da ga zauzmete i sporije. B-side na cashu je možda jedan od najlakših sajteva da se zauzme sa flashem i nekim smokom i veoma brzo možete da dođete i da iznenadite protivnika, tako da pokazat ću vam par flashova i smokova kako da brzo dođete do B sajta. Prvi igrač koji ima najbolji spawn odbija smoke od ovaj ovde prozor, treći prozor od svih ovih ovde, s leva na desno naravno, i taj smoke se baca ovako. To je smoke za prilaz i kao što vidite, taj smoke pada bukvalno tu da odsmokuje igrače koje možda igraju iza smoka i traže neku informaciju da vide gde ste vi. Posle toga uzimate molotov i odbijate ovde od ovog stuba koji pada direktno tamo ka čekersu, da ne može lik da vas pikuje iz čekersa. Onda se taj igrač priključuje ostalim saigračima, dok jedan igrač dođe ovde. Naravno, kada je ovaj bacio smoke i sprema se za molotov, jedan igrač pretrči ovde, samo slomi ove prozore i spremi smoke za CT spawn. Taj smoke se baca prosto i jednostavno, kao što vidite, ova dva nekakva šrafa, šta su već ovde. Stavite nišan između ta dva šrafa i samo bacite na levi klik i taj smoke, kao što vidite, odbija se ovde od sajta i pada perfektno za CT spawn, nema nigde gepa i možete lagano dođete do sajta. I kad baci taj smoke, onda vam sprema pop flash, veoma dobar pop flash, nabije se ovde, čučne i nišani ovde samo kod ove grede i baci na levi klik, prosto jednostavno, dok taj smoke tu još uvek traje naravno. I onda igrači koji su bili ovde u smoku samo će raširiti sajt i pokušati da ubiju nekog igrača koji je ka sajtu. To rade prva trojica, a dvojica, tačnije dva dvojica igrača iza, bacaju onda jedan flash ovde i taj flash pada u checkers, a oni šire checkers i pokušaju da ubiju igrača koji u checkersu, ako ne, onda hvataju vent da neko ne rotira. A sad ću vam pokazati kako onaj prvi pop flash utiče na igrače na A sajtu, kada bacamo flash, da vidite koje pozicije sve hvata. Ovaj igrač ako čeka ovde sa heavena, vidite koliko će biti beo, prosto mu ništa nije jasno. Ako igra iz headshota, gde god da stane ovde i da drži ovako, da kažemo, samo mali ugao da pikuje, opet će biti neverovatno beo, jednostavno toliko je dobar flash. Ako stane ovde igrač da pokuša, ne znam, ovako da vas pikuje, biće beo. Ako drži neki ugao odavde, biće beo. Jednostavno, toliko je dobar flash da možete lagano da dođete do sajta, pa čak i ako igrač igra ovde u ovoj poziciji, uopšte ne može ni da vidi flash toliko brzo i možete da upropastite taj best sajt. Naravno, kad raširite iz checkersa i ovde sajta, već vam je smokovan CT, treba da obratite pažnju samo na ovaj deo.
sajta i potencijalno Heaven, da igrač ne izađe sa Heavena i pokuša da vas ubije. Posle toga kad postavite bombu, samo treba da odigrate dobro retake. Kad postavite bombu, uvek postavite u ovoj poziciji, zato kao i na prethodnim mapama, igrač mora da gleda u bombu da bi defao, ne može da defa i na primjer da vas zoomira ovde. Ovaj plan se zove za checkers, baš zbog toga što vi na primjer možete ovde da dođete, preskočite jednom, vidite da li defa ili ne. Ako ne defa, pecnete, vidite da li možete da ga ubijete. Ako opet pipne def, samo raširite i ubijete ga. Sporiji napad na B, praktično da kažemo negde isti ili ti sličan pristup, dolazite do ovog B sajta. Jedan igrač uvek mora da baci ovaj kružni smog čisto da se otarasite AWP-a i jedan molotov kako bi se otarasili igrača koji potencijalno igra u checkersu. Posle toga, dva igrača dolaze ovde u Toxic Sunroom, kako god želite da ga zovete. Amerikanci ga zovu Sunroom zbog ovog sunca ovde, a Balkanci i Evropljani ga zovu Toxic, ali svakako potpuno nebitna informacija. Jedan igrač dođe ovde, baca onaj isti smoke za CT, kao što smo rekli, i onda baca jedan molotov za sajt koji, da kažemo, nišani ovde i samo baci na levi klik i taj molotov, kao što vidite, upada ovde i za headshot, a i potencijalno za igrača koji igra tu ka defaultu, pa on mora da raširi ili desno ili da odluči da ide ovamo napred ka B mainu. Drugi igrač dolazi ovde i baca molotov za trojku. Molotov za trojku se baca tako što se nabijete ovde. Imate ovde kao neki šraf i samo bacite na levi klik. I ja volim da posle tog molotova uvek ispratim to jednim nadom koji nišanite ovde i samo na jump throw bacite. Jer ako mu bacite taj molotov i on naravno odluči da, ne znam, odigra ovde između, jer ovde će se onaj molotov raširiti, da kažemo, do ovde i ovde će se raširiti ovde negdje, on odluči da igra tu između molotova, vi mu bacite taj nade, ostaće na 20 HP-a i moći ćete lagano da ga raširite uz onaj flash da ga ubijete. Tako da, imate smoke za CT, imate dve vatre ka sajtu, bacili ste već vatru ka checkersu, drugu vatru možete da bacite tamo čisto preventivno, a i ne mora, i onda potpuno isti flash kao što sam pokazao, pop flash, i samo ulazite na sajt i čistite igrače koje su ka sajtu. Jedina stvar kada ulazite u ovaj sajt i gde treba da obratite pažnju je, da kažemo, ova pozicija ovde i ova ovde. Ostalo će sve biti očišćeno od strane molotova koji ste već bacili iz toksika i lagano možete da dođete do sajta da postavite bombu i opet odigrate dobro retake. Prva dva igrača uvek treba da šire ovde iza smoka ka sajtu, jer vi imate prednost kada pikujete ovog igrača ovde, vi ćete njega pre videti nego što će on vas, i možete da dođete do laganog bomb planta i posle toga naravno samo da uzmete rundu. Ukoliko imate neki molotov, bacite molotov na Heaven, imate još jedan smoke, samo dopunite onaj prethodni smoke čisto da odužite i da kupite svom timu što više vremena kako bi vi došli do neke runde. Možete da bacite tipa i ovaj smoke ovde, igrač kad izlazi jednostavno neće vidjeti ništa, jer ako bacite onaj dublji smoke tamo, on će pri izlazu iz venta moći da vidi nešto ovako, ne vidi ništa i možete lagano da sačekate da ubijete ili u skoku ili kada pada i na kraju da dođete do lagane runde na te strani keša. Nadam se da vam je pomogao ovaj klip, još jednom da zauzmete B sajt ovog puta. Prošli put smo zauzimali mid na kešu, sada B sajt. Prosto i jednostavno je, ona akcija prva koju sam pokazao, brzo zauzimanje B, meni prošla na Faceitu milion puta, imam 3100 elo-a, evo. Tako da pokušajte vi, radi sve ovi isti smokovi i na matchmakingu, tako da pokušajte na matchmakingu pa mi pišite u komentarima da li su ovi smokovi prošli ili ne. Hvala vam braćo još jednom što ste pratili ovaj tutorial kako da zauzmete B sajt. Nadam se da vam se sviđa i novi overlay i sve što smo uradili. Napredujemo, samo napreduje kanal. Ostanite mi dobri, ostanite što bolji, što bolji u kanteru i samo nastavite da fragujete. We'll be right back.